Preto ću gledamo Goldenitov video, a? Ajde vidimo šta mali srk. Ajde da mi... Ajde gledamo rođendan te, brate. Dobrodošli na najbolje 20. rođendan na Balkanu. Prva lokacija je naša vila sa bazenom. Čim sam okupio svi ljude... A o tom priča. Ovim party autobusom sam ih odveo sve na Dunav, gde su na... Evo ekskurzija, brate. Čekala dva splava i jedan gliser. Ceo dan smo tamo uživali. Prvi put sam pokazao... Kako zadiha? Kazao novi auto i proslavili smo šampanjcem. A ubrzo je došla i policija. I ljudi, policija je došla na kuću. Ne propustite ni jednu sekundu videa. Dolazi previše. Neću. Še youtubera, tiktokera, tačnije influencera. I zato lajkujte ovaj video, mora da skupi 60.000 lajkova ako želite još jače 21. rođan. Jel može jače uopšte od ovoga, pitam se. Šta mislite ljudi, ko je prvi došao na rođan? Pa da li je ovo moguće ljudi? Pa ovo je osoba koja obeležava moje rođendane. Marko Filipović. Ja ne mogu, majke mi. Ajde, sutra ćemo. Sve vas volim, Bavada kod baka. 100 free spinova, sve vas volim. Idemo se sutra u 9. Ajde, gledamo, jevo te. Ja. Dobre, taj. Sa brzim mafijaškim naočarama. Utaraj ga, Maru, u baru. Idiot, gde ste? Pogledaj ovo što moji prijatelji voze. Ma ne moš, brate, kak je Lamborghini? Ja, brate, brate, 500 konja. Si smisli novu formu? Dobro nešto da smislim, ajde, brate, da si gleda nic to. Au. Ti si proslavio foru Golden Pito. Može. Pa nije on proslavio foru Golden Pito, nego mi što smo je mimovali, buraz. Da mi nismo smijali, brate, da nismo tralali, niko ne bi zapamtio foru, buraz. Ako se može ušte nazvati fora, ono. To je fora, to je fora. Okej. Kako se zove Golden Ito koji zaradi puno para? Kako? Golden Crypto. Okej! Krate, razboleću se, evo opet žučna kesa mi se, brate. Odak je, brate. Čirno želucu opet, brate. A je preskočio. To je to. Ako ga je zgrabio, jebote. Ako Marete večeras nam bacimo bazen, ništa nismo radili, ostanite do kajka. Je, brate, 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 kako je? Kako ćemo mi da... Da, učim na breskvicu sa ovim piercingsima. Da, puš bre, ne, ja sam puš žena. Puš sa višom, to je to. U, brate, koja neprijatna interakcija. Ovo je, ovo da smisliš da u igricu staviš buraz, ono nemoguće, da toki NPC bude. Imamo preskvicu sviđa. Odbaj nam. Da, ipak gledamo sutra, jaj. Nešto. Ali, li, li. Jevo te, bebe. Wow. Brate, a hoće potrebi, hoće potrebi 3 sata te vrlo svaki put. Samo na stopire. Transfer blava je svaka sekunda, alo. Proše, okej, okej. Nije više u, nego au. Da, sad nije. Au. Sad si, au. Ma vi da ste došli. O, ja ih sad samo šaltam, jedan, drugi, treći. Uskoro ljudi, Golden Crypto. Ovo je, brate, legenda TikToka. Ovo je, brate, legenda TikToka, gdje si, brate? Ali kako je ovaj lik pojava, buraz? Volete ovo. Ovo je, brate, legenda. Vole ovo. Brate, kao da, da je ovo mali dečačić, ovaj dolazi pedofil da ga silujete, bra, pogledaj, ovo. Ovo je... Brate, legenda... Uklopio bi nas se mare na kocku, brate, da mi završi... U drugu stranu. Zašto se ovako potrljaš, brate? Evo, popre. Kakav si? Si dobar? A? Dobre. A znaš da je meni nerealno da... Ja mislim da Goldenito misli da je ovo kao normalna interakcija sa ljudima, ovo sad što mi gledamo na videu. Pa sigurno. Ja mislim, ja ne mislim, nego sam ubeđen da, da je ono fazonu, da je to normalno, kao da ovo nije mega neprijatno, te vra. Ovo je ono da živiš najveći transfer blama da gledaš ovo. To je to, dobro, brze cvaje, brate, treba sam ja neke brze novo. On već snima za TikTok. Ja sam mu rekao 40 TikTokova ako ne snimiš i par live-ova, tapkajte, tapkajte, ja ne znam šta će se reći. Ti dobar, Marek. Vaj, mora ti... Ovo košulja kod prošle godine. Nije nova, nova. Tako izbrzimo, brate. Nije nova, nova, tapkali su, tapkali su. Bravo, bravo. Tapkali su nove. Dobre. Dobre. Semesti se, znači ovaj beli sto. Ko na venčanju s medenom, a? Jesu bili beli stolovi? Jesu. Pustila te medena? Da, da je fina. Bravo, bravo, bravo. Moraš se brzo subscribe-ovat. Zašto? Ozbiljna ideja za budućnost ovog kanala je da izlaze isključivo klipove koji su u rangu Mr. Beast najbolji... Ajde. YouTubera na svijetu. Videj će izlaziti možda jednom u 10 dana, ali u svaki će biti previše vremena uloženo. Ovim kontentom zaslužujem subscribe. Uključite zvon. A te bra, ako ti moraš da kažeš da zaslužuješ subscribe,
Ne zaslužuješ ga te, bra. Jer je ovo klip godine. Moj brat blizu, ne znam, došao na rođenu, gdje si jedini? Jovo! Ljudi, šta mislite, da li... Da, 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 Mr. Bisto. Mr. Bisto. Ovo je Chris. Ja ličimo, ajde recite, znači, a skini naočare, da vide ljudi. Znači, Edin je malo veća verzija mene, da li ja i on ličimo? Znači, imamo veliku glavu, obojica. Okej, Mikel! Ovaj čovjek mi deluje kao da je normalan, da je ono normalan i da mu je mega nepovjerljiv. Da je slučajno završio tu. Da, vidi, vidi, vidi kako, tačno reaguje kako bi normalan čovjek reagovao na njegove fore u životu. Da vide ljudi. Znači, Edin je malo veća verzija mene, da li ja i on ličimo? Znači imamo veliku glavu, obojica. Ajde da se nasmijem, rođena mu je. Evo ti pokaz. Stavi da vidim ovog retarda. Šta reče? Šta reče? Ćuti, pečorim. Znam bre. Ali ovo što ako da kažeš baš. Ajde me, dečko bre, operisan, ajde. Prosti bre. Ljudi, ja ne dijelim više, ja sam pešao. Ja mi priča da je. Ajde me, pušte. Ne mogu, brate. Čovjeka je, razmeo. Ja sam se razplakao. Ajde, ne smaraj, pusti da vidim ovog, ljubim te. Tako no, počne. Ovo je nešto je da gazim, brez. Ja, brate, ubio ga čovjek. Miki je došao iz Pirata, gdje si Miki? Ovo je veliko izgledanje. Sreća rođa. Sreća rođa, sve najbolje. Vidi ga, ljubite, brate. Ajde, neću više da ništa da pričam, ajde. Dovoljno si rekao, brate. Dovoljno si rekao, brate. 20 rođena idemo od najjačeg. Respekt. Ćao, Laro, kako si se... Ovo je pečurka u realnosti. Tako da, ja inače generalno ne znam nisakim kako da se pope. Ćao, Laro, kako si se, dobro? Tako da, ja inače generalno ne znam nisakim kako da se pozdravim. Da li da pružim ruku, da li da poljubim? Da, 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 gotovo, brate. Ovo će na TikToku da završi. I ja ću biti najomraženiji čovjek na svetu. Hvala ti puno. Kako je rekao ležerno? Je, pusti ovog retarda. Kako si otrovan čovjek. Ja ne delim, kažem, ja se perem odmah, ne delim mišljenje s ovim bolesnikom. Drago mi je što ste došli, koliko ste dugo? 60. To je veliki respekt, nemoj Miki da ti bude neprija. To je To su zajedno su! Dobre, kao šatru. To je veliki respekt, nemoj Miki da ti bude neprija. To je Mare, upoznaj se s Maretom, ovo je legendarno upoznavanje. Ej da, prođi. Znaš ti mene? Znam. Znaš ti mene? Znaš ti mene? Ovo je normalno, majke ti! Znaš kada sam sigurno? Znam, 2019. Sjeća se? Jem sam. Kako se sjećaš? Kako se sjećaš? Imam mozak! Pička ti materina! Tu je godio, valjda. Stigli su CSGO igrači, oni... E, ovo mi je... Evo su meci za M4-ku, Buris. Znači u kantar. Čas! Hvala. Ma staj ću ti puder, bre. Puder? Gdje je, bra? Veća rođena, brak, te. Hvala puno. Jel igrate kantera? Hoćemo igrat Minecrafta, ba? Minecraft više volimo u posljednje vreme, da. Minecraft igrač! Ćao se, Reza, hvala ti. Upravo sam vidio da je došla TikTokerka koja... Au, brat. Živi, inače, u Austriji, u Beču, tako da... Ćao, Mija. Ova devojka je jedina normalna, majke mi, ja ne znam šta će ona tu, brate. Klinka, buraz, a mi deluje normalno, ne znam šta je, što je zalutala ovde, brate. I meni deluje, brate. Pa čim je ovde... Čim je ovde, možda sam i ja pogrešno procenio. Normalno je, čim nije poljubila Goldenita da mu zarođe. Da, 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 mogolo, mogolo, mogolo. Pozdravi se sa svima, dobrodošao na razinu. To je to, ljudi. Jel, nosiš polako, jesu loži... Ovo je, brate, pao u depu, gledaj. Dobrodošao na razinu. Ne, sad razmišljao dakle zna Marka Filipovića. Gde sam ga ono sreo? Gde sam ga ono sreo, jevo te?
To je to ljudi. Jel nosiš polako, jel su oženjeni ovi tiktokeri? Ono što ću ja sad da vam pokažem su naši frižideri, kupio sam ih jedno 10 komade, čisto da vidite kako izgledaju. Ludilo, frižidera. Kupio 10 frižidera. Te vrlo nikad nisam vidio frižider u životu, ovo mi je doživljaj. Nije ovaj izbaždaren bat. Tebra, kakav Mr. Beast content bude skupio 10 frižidera, ludila. Jel treba da stoje u trugu od 100 minuta, a to se jedan frižider. A čekaj, a stvarno, što nije pozvao Marko Jack? Tako da evo ga, jedan frižider, to će Marko Filipović sve da popije i da skoči u bazen, pošto ne zna da pliva, samo će da potone. Tako da... Hajmo da vidimo, dalje imamo ljudi ovdje, hajnike. Još jedan frižider. Čekamo goste, ovi su već pijani. Okej. Još sedam frižidera. Ukusi ti visok Viktor. Ko je ovo, ovo nešto bije žene. Ja mogu će, moram. Sve pravo što prozivamo ljude, to mi najče. Jebote, što ga pozo ovdje da ono ako... Sa rezom poče da luduje da je ovaj smiri. Da je objasni dao obezbeđenje za žene. Ako se napiju da ih dovede u red, Muraz, da ih otrezni. Bukvalno. Ovo sam putio još gaf. Jel on to ima puder na faci, Muraz? E, ponosim veličinu 14, onu deču. Damn, ti si mi kupio XL. Kupio sam, ne. Ne, sad sam siguran da je delik tuko onu ribu, jer ne može bude normalan da je na ovom rođenu. 100%, brate, u pare, ono! Ne, ironično da si kupio L. Da. Stvarno. Da. E, nosim S, ali ozbiljno S nosim. Misliš si da sam visok 190? Ne veze, oversize. A nisam ja ko Arsa. Brate, daj mi neke savjete za TikTok. A što neće lik mi djelo je normalno, te bra? Ovako. Šta djelo je? Djelo je normalno, tako visoki serijski ubica. Ne otkriva identitet, pa. Lelebate. Gotov sam, ljudi. Kako si volakav, doktor? Polako ima vremena. Znači ne bi dodeš. Ima vremena za to sve polako. Ništa, Marija. Ipak nije normalno. Ćemo te baciti sad u bazinu. Mare. Pozdravi se sa svima. Gde si, Mare? Da, nije normalno, nije normalno. Moja greška. Neko gladan, može prekodno smo uđete, znači da ti pokažem, brate, pošto nisam ti doneo ovdje hranu. Či uđete unutra i odmah s leve strane. Ovdje ti je hrana, brate. Vidi Duksu šta radi. On već jede. Buraz, duže najjači burger je na vali. Buraz, je li moguće da si toliko gladan? Koliko nisi jedan? Ostavi malo, za svakog smo kupili po 100 grama, čovječ, ostavi malo i... Ovaj oval nemojte dirati, sve ostalo. Ostavi malo i za sve. Ne damo nikom ništa, druže. Koliko neprijatan lik, Buraz, baš mega neprijatno. Ne mogu, cringe mi je mnogo, Buraz. Pa to si jeo za novu godinu, nemoj sad da jedeš. 10/10, to je to. Stiže nam roštilj, stiže nam čokofun. Ovaj Duksa je izmislio cringe u Srbiji, brate. On je ono, cringe ambasador. Da, tako da će ovo biti potpuno ispunjeno s to, brate. Nisi mi rekao da stiže roštilj. Sada si mislio da je to sve, Buraz? Nisam ja bilo ko. Koji su ovo ti... Dobro. TikTokere što padaju sa stalice. Šta je ovo? Sam ih ubać po. Nisi ja. Sreće vas. Hvala ti, brate. Ti si se bilo na moru 5 mjeseci. Gde si ti kice? Gde si ti kice? Upakovala sisice. Gde si lale čoveče? Nisam ja bilo ko kupio 10 ćevapa s lukom, Buraz. Upola. Upola! Hvala. Kad ćemo ti ja da snijem? Duksa nije bio cringe dok su postojali stuberi. Jel da? Ja se slažem, majke mi, onda je lik prso. Ja kad bih vam rekao jednu činjenicu, jednu stvar koju neću ništa da kažem. A dobra je priča, majke. Ajde, pozi. Imam ukljeti bazen, da skočimo da... Da, gledaj koliko krstača je omogući. Da, šta ima? O to je da istera sve demone iz ovog dvorišta, Buraz. Samo, neki djavoli istera. Izgleda samo ulaze, ne izlaze, brate. Je, bra, ako slučajno dođe Marko Filipović preblizu, krene da izlazi iz njega, ono je demon neki. Ne, pa mogli smo uskoro. Hoćemo sad? Su, ima govoreno. Za 2-3 sam padne mrak, nema to podano. A, podano nema ukleti. Nema podano. Okej, naučio. Ko je ovaj Snorlax, bre, brate? Ako vam kaže nešto mi, zaravno...
Ujebote, gledaj, svi se! Jedan sat, nakon što je krenuo rođendan, došao je DJ. Znači, brat DJ, objasnite to. Gdje je, brat? Ovo je Vladega Georgijev s AliExpressa, gledaj ga. To je brat bio malo da grčke, vidite. Uspio je, jer me neka žena udarila te. Stvarno ti se nešto desilo? Anđele! Po, po, po! Ko se seća na... Kako izbacila, vidi kako se trudi da kao drži pozu sisa, a? Ko je veš ova, Dea? 19. rođenu slupo je auto da bi došao kod mene. Sad je guma. Platit ćemo gumu, koliko je? Ono mi deluje kao normalna devika, stvarno ne znam šta je s ovim ljudima. 500 dinara. Tamo ti je, vrate, skroz mikseta i sve to. Šta ima, kako sam ti dobro, hvala ti. Gdje te to važa, imaš tako dobro dupe. Na kineskom ljudi. Imaš tako dobro dupe, ko nije video da se podsjeti. Bože, sačuvaj. Ovo je Mihajlo Madić, nije promenio facu jednom. I dalje kao, gdje sam upoznao Maša Bilinovića? I dalje radi, to je najdobar dječko. I dalje da kao, ujebote, poznat mi je u pičku materinu. Jel ga znam, jel ga stvarno znam? Vidite da sam se malo napucao, najveći trener je upravo sad došao. O, ti! Brat! Gdje je, brat? Mega Gim, Mega Gim. Jel tu narukvica? Jel tu narukvica? Mega Gim. Trener čega? Salce, buraz. Hvala ti, okay. Jarni ljudi što su došli. Sigurno nisu očekivali šta, nisu očekivali sve ovo. Ko je sledeći došao? Možeš slobodno da ga nateraš ovdje. Ako znaš... Jao, jel ovo muđa, bre? Da parkiraš. Gde, brat? Gde, brat? Jebi ga, ljudi, neko ima pare, neko ima dušu. Neko ima kosam, neko ima kuću. Neko ima Q8, a neko nema WC. Dobro, brat, neću ništa pričati. Srećan rođendan, hvala, brat. Ja ću sam ja. A kao iz auta, kao da flexuju. Gdje da ga parkiram? E, možeš slobodno ovdje da nateraš, a? Neću tu, brat. Sada mu iza. E, možeš slobodno iza. Kako se čuje dizelaš, a? Kako, brate, ko traktor? Daga, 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 daga. Komšije, brate, komšije, rekao, buši. Daga, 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 daga. Kome da znaš, okej? Ne, već. Nema veze! Vidite u roko catre... Neko ima Q8, neko ima M8. Ali, moje leasing je bih. Vremena su svi stigli, znači evo, tek je 5 i nešto, jer kroz 20 minuta ulazimo u party autobus. Nema gale! Gdje su, brate? Gdje je, brat, boje se, molim? Hvala ti, brate. Hvala ti, ovo. Vidjeli se, djela mi vode. Neću. Gdje, Viki, brat? Dylan Blue! Kaže, kupio mi Dylan Blue parka. Stani kosu da prekrijem zbog... E, nema prekrijem kosu, čulo se ovo, gdje si Miljana? Nemojte iz muk... Miljana Kulić, ne sebi! Ota, znači, znate vrovatno... Dve godine kasnije. Dve godine... ...godine kasnije. Uj, najbolji poklon! Goldenito Benz, evo ljudi, bukvalno u sekundi vidite. E, pronađite razliku, pogledajte koliko drugačije devojka izgleda. Da li je ovo realna priča? Ne vidim. Ne vidim razliku. Ne mogu da verim. E, uđi, raskomoti se, skine se. Kao što možete da vidite, iza mene se nalazi moj autobus koji sam iznajmio da svi gosti odu sa nama na Dunav. Moj autobus koji sam iznajmio. Pa nije tvoj magarče. Ali je ovaj čovjek. Šta mi pokazao ovaj retard? Šta će ovo budala od mene? Gdje škulira vozač, brate? Šta će ovaj, brate? Šta će ovo budala od mene? Javite se za kameru. Platili su me, naterali su me. Da. Rekli su me da ću dobiti otkaz ako ne mahnem na kameru. Mislim da ga bode neku rebru sa nožbe. To je to. Ljudi, zovemo polako goste, ajmo unutra, znači... Bukvalno. Zovemo goste. Ljudi, stigao je autobus. Idemo na Dunav, tako da malo ćemo da plovimo. Krećemo ljudi polako. Danas imamo dovoljno mesta. Tu je naravno i piće. Mare donosi piće. Evo, možete polako ljudi da se ukrcala. Kidnapovanje na veliko. Mare, sve snima, čovječ. Gde su krenuli vi ljudi? Ljudi su krenuli. Ne izbarate, idemo do Hrvatske na more. Ovo je prvi rođendan koji se snima, brate, direktno do mora. Jel Stevan ušao? Ima li nas dovoljno? 37, 38, 39, 40, 45, 46... Šta voziš kao? Kontrola. Koliko je karta? 500 dinara? A na pođemo kartu. Bare, možeš da uđeš topa. On snima TikTok, pa ja kasnim na Dunav. Ajmo, idemo! Idemo, idemo! Jo, Bože! Evo, brat. Jao, Bože, gle, prijateljosti. Ajde, samo da prođe ovaj. Ulozi, ajde, Mare, čovječe. Dobar dan, kako ste, gospodine? Dobro ste. Evo, okupio sam. Da li znate da u vašem autobusu trenutno ima jedno 5 miliona pratilaca? Svako ima po 200, 300, 500 hiljada. Jao! Ja sledeće lažem, Buraz.
Ko zna, jao. Ko zna, brate, troje od ovih ljudi. Ja znam Simija, Marka Filipovića i Mihajla Marića. I Mihajla Marić. Da, ne znam, da nabrojim ove ostale, da me jebeš, ne mogu da... NPC bus, te, brate, treba ubaca slot, NPC bus. Šta mislite o tome? Pet Marka Filipovića. Ja znam vozač autobusa. Brate, mogao vozač autobusa poznatije od ovih ostalih, brate. YouTube, TikTok, čuli ste za to, al' tako? Jes. Ja sam ovdje vodič puta, da znate. Vodič puta. Mogu tu da sednem, okej? Okay? Znači ja ovdje sedam. Pa idemo pravo pa levo. Izlazimo prema gradu i idemo natim. Ljudi, obavezno se subscribeujte na kanal jer bukvalno mnogo sam uložio i vremena i novca, strpljenja, organizacije za ovo, tako da idemo na 700.000. Ali to je meni, ovo meni prijedno što radi i on. I mislim, znači, sad ja, koga god da pomenem, ja sam ljubav, ono ja pričam. Ali, znači, samo da kažem, realno, mnogo mi je, brate, jadno to što kao pričaš, mnogo sam novca uložio, mnogo sam truda uložio, zaslužujem subscribe, ovo ono. Baš iz tog razloga ovi ljudi nikad neće biti, brate, ono, na samom vrhu, niti će ikad biti ono, wow, wow, zato što ne možeš ti da govoriš nekome da si zaslužio nešto i da... Kao, ljudi će da vide, ako ti je content dobar, ljudi će da vide da kažu ok, meni se ovo sviđa, ću ovo da zapratim, ja ću se subscribe-ujem. Nemoš ti nikome da kažeš, brate, ja sam se baš potrudio, aj kao subscribe-uj se, znaš ono. Kao, izazivaš neku grižu savez gledalcima ako se ne subscribe-uju. Neću se subscribe-ujem. Evo, subscribe, ajmo subscribe. Neću se subscribe-ujem. A vi se na mikrofon. Bruto moj, može na mikrofon? Juu, koliko je dobro. Može u kukuruz. U kukuruze. Kukuruze. Okej. Okay. Kukuruz. Znači, mogu bi da se javim na mikrofon. Kako funkcioniš? Evo ga, Goldenito, javim. Goldi, dragi putnici. Goldi, Travel. Test. Da li se čujemo? Dalje. Pozdravite meni TikTokeri. Kako ste? Jeste dobro? Bogalo su nas svi iskomorali. Kao što vidite, ljudi, napravili smo se... Ovaj autobus mi je napunjeno i nas 200 nas ima, tako da trenutno idemo prema Dunaju i tamo ćemo malo da plovimo, ukoliko nemate preko 100 kg nećemo potonuti, tako da... Uff, Marko Filipović sa Reza i ne znam koji još, brate, onaj... Gotovo, brate, tonu, gotovo. A, vidio. To je to, ljudi, uživajte u putu, DJ, nadam se da se ponovo miksetu druže, ono... Što pre to bolje, uključi. Da, neca gasi. Uči nekog ljuči. Aj, bro, šta pre to? Puntaj mi vidi laganu. Pogledajte koliko ih je, Cone, što imaš da kažeš? Brat je upravo rekao, napunili smo se u autobusu. Malo mi to međusobno, razumeš, da poguramo. Pa da nije Marko Filipović, to je Marko Filipović. Ajme, ljudi, vidimo kako je. Kako se osjećam kao u nekoj ekskurziji? Završio sam srednje prošle godine, ekskurzija je dobar vibe, iskreno. Jel tako mi je? Tera, ovo je bukao stani i kao, ajde pričajte nešto. Aj kao pričajte nešto zanimljivo za klip. Napunio sam bus. Gdje mi kola, brate, gdje razmišljati ono, gledaj ga. Da, ovaj kao, jebote, jel sam ga video na Dunavu. Jeste, ali. Ona još je duško. Šta ne zna, kako ćeš... A kad se osjećate loše, sam osjetite kako se osjeća vozač autobusa i bit će vam lakše. Samo se ovo, čoče, daj da ja sednem pored tebe. Brate, nemaš mjesta. Nemaš da imam 250 kila. Ali se nećemo hejtovati. Što nema mjesta? Nemaš mjesta, vi kokasa. Vidi, realno, ono kako mi kokasa. Respekt za Sarezu. Svi srce u četu za Sarezu, brate, respekt. Nisi, ja sam veći, ja sam srči. Miki, kako si? Dobro. Dobro, ali daj mi mogu setim odakle znam. Ste nas mladilo na rame, respekt. Recite mi šta mislite, to će biti dobro na Dunavu. Biće, sigurno ili možda? Jadan, ovaj, ko taoca ga drži ovdje ta priča. Da, neće ga pogledat. Da, gledaj, ne sve ga pogleda, ko taoca te bra. Bukavno kao ćemo lupi šamar, brate. Sigurno, okay, recimo... Nemam prekidati svoj ozbiljni razgovori na sam. O čemu pričati? O TikTok algoritmu, kao treba da budeš zanimljiviji. Da, recimo TikTok algoritmu. Budeš fin dečko. Fin dečko i da ne bije žene. Da, recimo, koga ćemo sljedećeg da prebijem? Koga ćemo sljedećeg da izmoštimo od matira? Ako ima, brate, dugu kosu, može, brate. Muško, žensko, ne pitamo. Mi smo ovdje svi fini. Mare, kasnije imamo deal da skaču u bazin sa odećima. Znaš onaj serijal ko se najviše napije? Pa to radimo. I on na kraju, nisam se ja napio i skočit će, vidjet ćeš. Je li dobra ideja? Šta? Pa to je super.
Brate, ovo su svi mi, ovo su svi mi sad, bukvalno. Arse je bukvalno opisao sve nas. Samo da ćemo, znaš? Ovo su svi mi, brate. Onaj serijal ko se najviše napije, pa to radimo. I on na kraju, nisam se ja napio, skočit će, vidjet ćeš. Jel' dobro ideja? Da, bukvalno. Pa to je content, to je sub content. Baka je samo ljubomir, nije pozdrav na rođan. Jelalo. Hoće ja da budem u tom spotu, striptizeta. Može. Striptizet, muški. Bože, sačuvaj, brate. A što priča toliko, bure? Što manje priča, to je bolje. Si dobar, a? Priča, naš četvorica. Ufuran je malo. Jel bila anksioznost na početku? Jeste, brate, jel fatam je mali anksioznost, jebi ga, sad čiči. Dobro, čak i ne zna kako si izgovara ta riječ. Mara, jesi ti dobro, koliko snimiti koliko? Dobro je, dobro je, znači, prekontrolu sam zbog kar. Simi je sad u fazonu, brate, što se ja držim s ovim likom, brate? Kao jebote, ladno, brate, bio mi u klipovima, sad moram da ga ispoštavim. A ima i koji nemaju kartu, tako da... Brasno, ti želimo vidjeti gdje su... Što si rekao? Ništa, ništa, ajde. Reci, reci, ajde! Tako ja svaki put kad treba s tim klip s tom. Ti, jeli mamu, ti je... Kako igres imaš klip sa mnom, brate? Brš! Tu smo u Novi Sad, najljepši grad, jedan od lepših gradova. Na putu do Dunava uzimamo pivce. A ovo vruće, ne daj Bože, brate, pivo, brate. Da, da, izodili pivo ispod podmunog znoja, brate. Da, dobro. Evo ga, idemo po poručbi. Ljudi, uzeli su pivce čisto malo, idete još pravo, pa vamo na levo. Ovdje su inače novosadski splavovi i to, ali mi smo iznajmili naše. I tu negdje će biti s desne strane, ja ću vam reći gdje da stane. Trebalo bi da ima mjesto da stane cijel autobus. Ili auto susret, kako ćemo sad? Eći šta priča. Ima bukvalno mjesto tačno za naš autobus, tako da. Tačno, to je to, katamarani. Ljudi, stigli smo, ajmo jedan aplauz za ovog ovdje vozača, znači... Burez. Ne verujem, aj. Ja ovako retardiran nisam bio u osnovnoj školi, kunem ti se. Kao da vozi avion. Bio sam mali, debel i ćorav. Znači, imao sam zube kao iguana. Znači... Cijela priča kao da je retardiran vozač, kao da vozi bez ruku. Kao da vozi avion. Ajmo aplauz ovog retarda! Kao da vozi bez ruku i nogu. Dobro, bukvalno, kao da je invalid čovjek, brate, dobio ono posao preko veze i kao, ajmo, bravo, bravo, ajde da ga podržimo, čovjek je uspio da izvozi 2 km, ludila. Što nas trpi, brate, ja to vode, tako da... Hvala, hvala za plan, malo iza godija. To je to, stup... Malo iza godija, znači, brate... Iskrcavamo se, brate, izlazimo polako. Meni ovo sve izgleda ko migra. Da, ja inače aplodiram taksisti svakom kad me odveze na destinaciju. Znaš ovo, stižeš u razini kao, bra. Ludilo, brate, kako si skrenuo u onu ulicu, jebote. Ludilo, bravo, migavac kad si upalio, puhu, ludilo. I vozač izašao iz autobusa koliko mu nije dobro. Ne, sigurno vadi kofere, man. Kjubera, idemo... Vadi prtljak bato iz ovo. Jadan, jadan. Ko nopće da se obesi. Oslobodite čoveka, trepni dva puta ako si otite. Guša domađa, pogledajte kako ovo izgleda, brat. Nije loš, 5 milijona subscribera i followera na TikToku. Tapkajte, tapkajte. Evo ga, stigli smo. Poštovanje, gospodine, kako ste? Evo, doveo sam određen broj ljudi. Pola, pola će. Ja sam dva iznajmio, oni će se ovako spojiti. Tako da, prvi će biti moj Simijev, a drugi će biti Stevanov i Arsim. Kasnije ćemo igrati neke zebancije i to. Tako da sad, otprilike, oko 16-17 ljudi koji želi ulazi, ali treba i da ostane još 16-17. Jedan po jedan sam. Brate, ova matematika mu morila, buraz. Ovo je teže nego gdje zaračunaš kad ti ono spoji da 100x te, bra. Ovo je ludilo, buraz. Ajde ti prvi, ja sam. Sva 6-17 i onda je iz 0 u 8. Ovo, brate, ko pečurka da mi priča o kombinaciji za rulete, bra. Znači, majke. Vito, ajde idemo ovo. Te, bra, ne znam šta spaja, ali će. Izgleda, ide se u orfanelu, brate. Da, gledam se od ovog, brate. Da, ovo je Juri u orfanelu, brate. Joj, izvoli. Opa, potone čamac, gotov rođen. Uff, al ga oladi bata. Au, brate, au. Au, brate.
Joj, bože, jadan čovek, još ovo snima, on je ovo ostavio u, brate, u video. Ovo, Đura, izvoli. Umanite je poludeo, kao što moja. Ne seri, zakupio je daske na vodi. Tri gusara, brate. Tri gusara, jebote, ludilo! Nije bilo para za 10. 10 gusara, bilo je 3 za. Pa vidite, verovatno se napio već. Nije normalno. Oh yeah, okej. Okay. Ljudi, kao što vidite, podelili smo se dva katamarana koji će sada da se spoje. Duksa, ovde svira, Duksa, otpevaj nam neku romantičnu pesmu. Brate, ide ono cep... ja znam ovu ribu, alo. Deniču! A če, kako nije Denič pozvao na ovaj rođendan, Buraz? Kao plus jedan. E, ali jebote, ovde je gruva neki džala u pozdini, ovaj cepa gitaru, znači ja sam frapiran, Buraz. A on to je ispuno. Ajoj, bože! Bože, pomozi, pusti, me! Evo ga Deni. Evo ga Deni. Nije ga. Ja. Gde si? Au, brate, je li ovo realno? Ljafe, dobro si da gledaš ovo na svijet. E, Ljafe, dobro si došao, Ljafe. Jebi ga, sorry, bio sam na poslu, bukvalno sam 50 minuta u šukaču. Koliko si ti vredan čovjek, respekt, da su svi kao ti, ovaj sebi bio bolji. Ja, brate... Jure, ko je ovaj, brate? Ovaj? Mm. Pa Duksa, kako ne znaš? Sreće, pa ga ne znam, brate. E, a ovo, last night party was crazy. Last night party, dve tačke. Brate... Pusti čemu. Ono kao... I ja nemam talena, došlo kad ribe svi imaju samo bulju i kao ono im napiše, e, ni ja nemam talena, evo ti znao. Evo, sestra dobila transfer blama, jebote. Au, brate. Goldenito ima piton i sad čovjek kaže velik piton. Velik piton. Au, brate, oni su u fazonu, koji content, Mr. Beast nam nije ravan. Moj te pito, ko te pito, što sam skito, ko te pito. Uf, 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 majko. Ova dvojica su buljaši, jebeš me usta. Samo ne znam ko je top G, a ko je furunđija. Da, pa ne znam te, bra. Ovi mi djeluje kao da ga prima, a ovi mi djeluje kao da ga prima dva. Da. Ne znam, ajke. Pa sušeo, Blago Beethovenu nešto je glum nego što je mrtav. Jao, brate, a što ste tako otrovni, brate? To baš nije lepo, jebote. Baš nije lepo. Zbog Dusi će uvesti dozvole za posjedovanje gitare. Jao, bre. Sad idemo, ljudi, napred da vidimo šta se napred dešava. Šta se napred dešava, ko je to sve pobegao od kamere? Ko je to sve skočio u Dunava? Ko se utopio da... Ko traži ajkula u Dunavu da ga pojedu? Spajamo se, znači upravo spajamo dva broda kao što vidite. Daj nek se sudare kao Titanic, brate, ovo bi bilo onda top priča. Viga je Mihajlo i dalje razmišlja, brate. Najjača priča. Koja priča, brate, pogledaj ovo. Ludilo. Nisam znao da ovo postoji u Novom Sadu, ali sve sam lepo organizao. Brazil, li kao da je zakupio brod i jahtu na 4 sprata sa 4 bazena, Buraz. Kao nisam znao da ovo postoji u Novom Sadu. Spojili su dve daske koje plutaju po vodi. Ludilo. Znači, pa vidio, nisam bufo. Prave. Ne, ali pravo kogu... barku, bato. Barku, te bre, kao nisam znao da barke postoje. Kao jebote, nisam znao da su ostale barke iz srednjeg veka, ludilo. Pa video od Mr. Beasta, 1 vs 5 miliona, on je uzao ovo od 1, brate. Da je, 1 vs 5, to je to. Tevra, ali bukvalno, tevra. A na šta mi je fora? Što kao non stop akcentuje to kao, kako je dobro, e. Kao je, ne da ti sam da razmišljaš, nego kao, vi kako je dobro, i kao,
Nisam znao da postoji. Moja priča, brate, pogledaj. Ko je? Pogledaj, ne vidim. Nisam znao da ovo postoji u Novom Sadu, ali sve sam lepo organizovao. Jer jahti u stvari ima samo na moru, ali Novi Sad nema... On rekao jahti ima samo na moru. Da. Sad, ali sve sam lepo organizovao. Jer jahti u stvari ima samo na moru. Jahti ima samo na moru, ali Novi Sad nema more, tako da iskombinovao sam nešto. Au. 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 I svega ima tona, uko mene lalala. Brate, da je glava uzeo bi čamac u 20 metara buraziru koji je kao jahta i napravio bi feš. Ovo je Degen, brate, iza njega što se snima, onaj debil, brate, ti su to kjele. On, brate, najpoznatiji tube, šta ti je? Vi je Mr. Beast at home, ne, ovo ti je Mr. Beast at podrum. Zašto si me... Zašto neki triste? A dao sam ti sve što si komala sanjala. Ajde, dođi ti. Si mi bela autova, furo. Sretno na štiklama zbog splavova, hvala lepo. Ne ruče taksi. Hoćemo stati svi. Prolazimo polako, na gliser. Daj pivo, bade, pa ne smo sad. Daj pivo. Pivo, bacimo. To je to. Nemoj da bacaš pivo, Nimenci, izmučka se celo, jebot. Baci je pivo, koliko nas strašimo. Vidi ga ovaj, brate. Gleda Marko, gleda Marko. Bože, sačuvaj, brate. Ova devojka doživjela najveću traumu u života, brate. Vidi se odmah da joj nije prijatno, brate. Nek se javi da je tešim, brate. Piju na silu te, brate, kunenti se, piju na silu da, ne za, da samo zaborave ovo, brate. Kako ste, gospodine, ste dobro? Srbija. To. Liga poslao po tri kjeflice sa makom, brate. Ovo je spuštao zvuk. Gang, koji gang, pogledajte mi ovo. Mare, kako si? Ekstra! Da vidite. Ekstra! Vidimo kako ti je ideja, da snima TikTok. I ćemo gledamo ovaj kje 3 dana. Ja, kako sam ništa, nema veze. Ovo sam čako pravo. Kako ste vas dvije tiksice? Evo super, nemoj samo opet da mi se vidi da gasim pa da to ubaš. Ljudi, vidjeli se. Okej. Hoćemo da vidimo, brad. Gači, to vidimo, bele gači, tako da. Kako? Možda. Bele gači, bili su malo bravo. Veliki pozdrav. Malo žučkast. Možda čak potonemo bez prnje vam govorim. Šalim se, gospodine, ne prizivam ja nikakve loše stvari. To je to, tu je i kamerba. Tu je drugi kadar, vidite. Brate, koliko neprijatna interakcija sa ljudskim bićima. Sve ovo. Da ide sad, majke. Jedno se okreniš se leđima. Malo si teži, Mare. Ide da traži Titanic, bura. Šta nisi? E, pogledaj, da ti pogledaj. Okej. O Bože! Kao što možete da vidite, svi čilamo. O, gadžet. Op, op, op. Pogledajte. Gadžet. Dobro, zato je sada nije obukla gačice da se ne vide. Kako je tebra IQ 300? Reši Goldenita, reši. Da se ne bi vidjele gačice, ja neću da ih obučem. Da, da, da. O! Ispala ti sisa. Bože, sačuvaj. Bože. Dobro, ja ću da se očutim, ima da me zapušavaju ljudi, brate. Ispala ti sisa. E, slušaj. Ježim se na ove komentare. Ispala ti sisa. Au, ja to nisam ni čuo prvi put. Brate, kakva neprijatnost. Da li je ovo moguće, bre, brate? Pa jebote, ja slamam. Ali namerno. On, burazer, ovo radi ono kao, haha, kako loot content. Bože, bože, bože. Jadna devojka te, bro. Misliš, šta jadna? Ona je luda, brate. Velike turbulencije. Mare, molim te, ispadni. Aj, ispadni, veruj, brate. Tamo su ljudi naši katamarani, kao što možete vidjeti. Brate, kako dobar rođendan, majke. Evo sad kad se nisam preznojio, bukvalno te, bra. Vraćamo se ljudi, kao što možete da vidite. Blago Saši Matić. Ajde, Simi, slika nas otud. Ovako slika je sve. E, pa zaista, Marko snima već 5 sati bez prestanka sve vreme. Mare, da li si normalan čovjek? Kako ti se čini ideja? Mnogo je dobro, ja sam oduševljena. Ovo treba imati... Ova Delićeva, brate, gazdarica. A? Ne Delićeva, brate, Blemova. Ko je otvaro kutije, brate? Nije. What the fuck, brate. Nije. Lajkite video ako želite. Liči Mike Kimi, no joke. Da Marko upadne. Zbog sisa. Stop, e, moram i jednu, bato! Ajde još
Ljudi, kao što možete vidite, sada igramo... Ljudi, kao što možete vidite, sada igramo... Što igramo? Nogomet. Igramo, ljudi, odbojku, kao što možete vidjeti, imamo Miju. Mija, kako se osjećaš? Jadna, jadna devojka. Uff. E, Simi? Okej. Edine. Ti, Cone. Top. Duksa? Šta pa? Ekstra. Imamo, ljudi, 1000 dinara. Au. Pusti priču, 20. rođendan Somača, brate. Jedna crvena, alo! E, imamo ovi 6 ljudi koji sam predstavio, oni su u mom timu, a s ove strane je Stevano Brod, zapravo. Tu je prvi stojak, stojak. Stojak. Ok, Stevan. Ovo mođen mlađi brata. Oj, ne ovo je njegov mlađi brat. Ti znaš? A? Ovo je njegov mlađi brat. Koji bre? Ovaj bre od ovog što je glavni. Da, mora pečivo da nacrtaš, ne znam. Dobro. Je, Stevan, bro, zapravo. Tu je prvi stojak, stojak. Stojak. Ok, Stevan. Ne, ovaj brat tu se gleda svoj TikTok i upozorilo koliko sam ja najjači lik ikada, murac. Asa, NPC, Tiksica. Brate, ja i realan, brate, respekt za Arsu, brate. Svi F u chatu za Arsu, brate, što je s ovim retardima na brodu. Znači, respekt. Milan, Milan, čemu? I Mihajlo Matić. Igramo odbojku 6 na 6. A ovi što je pozorio? Milan, Milan. Uvijek me drago što gdje sam upuznao Marka. Da, je, setio sam se, brad. I Mihajlo Matić. Igramo odbojku 6 na 6 u 1000 dinara, tako da... U 1000 dinara! Jebote! Što je od MC Lidera? Simi, ja sam se gledao. Šta bre po 180, gledaj koliko ih je bre brate, oni to u 1000 dinara? A ne, 606 je rekao. 606? A, onda okej te bra, to je ozbiljna priča. Gledaj, donatiš da ti Goldenito donirao, jest? Opa, pokazao sam sliku svog kurca. Lalcina bre, šta ste se ponadali? Mogu vam pokažem ovako, iz gasa. Nije mi donirao brate, se mi uštekao. Jel 2 evra brate, pošto 1000 dinara ovde daje. Nije, brate, lažete. Arso ovdje mi je donirao! Da, to je nasilnik, brate. Ne podržavam nasilnike poput Arce. Ele, izvinite što sam prekinuo. Ajde, ajde, ajde. Tako da, vi krećete, možete krenuti 3, 4, sad! 1000 dinara je 8 evra, da, da, bravo, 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 Ljafe. Po kom tom kursu majmunčino, 8,4. Dobro, pa nije 10. Možete krenuti, okej? Okej? Je luvreda ako budeš pozvan ovako nešto, 100% te vre. Okej? Okej? Kome ispadne u druga, druga polovina, dobije 1000 dinara. Daj po sebi. Nema, nema, nema. Braaa! Idemo? 1000 dinara i dalje. Brate, ovo je uzbudljivo. Ovo je uzbudljivo od NBA-a. Ovo je uzbudljivo od NBA-a, majke. Da, da, ne znam šta može se desi, brate. Ne znam šta, bro. Ovo je kao rulet, majke. Slovi, Edin, Igora. Uje, ne! Kupi! Kada je skočio, bilo bi dobro. Jao, pukli su 1000 dinara, jebote. Au, brate, ludilo. Sreće, pa nemaju rekvizit više, brate. Kao što možete vidjeti, gotovo ovo ima. A gdje, šta igraju se? A nije, ne računa se, jel? To da, dok što vratio loptu. Dok ne. Ne, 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 ne. Šta će se desiti? Zimi, ajmo! Kupci, gledaj! Win! 2 puta je ispala, tako da ljudi, oficijalno novac predajemo Arsenal Jeru!
Kako uzbudljivo, Tebra. Ulog je bio veći nego Kosovo kad se branilo Ozor. Tebra, trebali su da nam daju da se kockamo, da, brate, da se kladimo ko će da uzme soma dinara, brate. Bukvalno, bukvalno, trebalo se klajimo, kako su im se sve te ure. Arsi, predajemo novac. Predajemo. Evo, ali dva puta vam je ispalo. Alo! Dva puta vam je ispalo. Pa da li ovo smijem da priznam? Sada ti ne ode previše da lepe. Da li ovo smijem da priznam? Nema još soma, morat ćemo da poništimo odluku. Ljudi, ovo je kraj. Ja nisam ni jednom igrao. Ja nijedan igrao. Tebra, kao, gdje ti je debil, buraz? Pa je moguće. Znaš što je? Ja, majko, ti je. Kako, gledaj, ja nijedan igrao. Ljudi, ovo je kraj. Ja nisam ni jednom igrao. On, brate, 100% svoji deci otima igračke. 200%. Ipak je Arsa Team pobedio, ajmo jedan aplauz za Arsa Team, bravo! Evo ga, 1000 dinara za Arsa Team, to je to. Brate, kole, ovo je poniženje. Majke mi, ovo je ponižavajuće, kao evo ti kao 1000 dinara, izigravaj majmuna na kameri, burad. Pa bolje džabe to da radi. Svaka čast, Arsa, reci mi kako se osjećaš. Osjećam se pobednički. To je još 25 minuta, 26 minuta. Okej, da, mi smo uzeli, ali bože moj. Nastavljamo sa muzikom i uživamo na brodovima. Obavezno lajkujte video, subscribe-ite se koji još uvijek nije. Kroz sat vremena stiže hrana, nažalost nema hrane, brate. Ja se sadam. Brate, ja umri od toga. Umri od toga, ej. Ajde, opaba to! Ćevapija. Ljudi, stiže kroz sat vremena hrana, tačnije kod kuće kad budemo išli u povratku. A što ne završio kao Mr. Beast da helikopterom udanesu hranu, buraz? Autobusom. Da, Arsa donirao pare koje je dobio, jebot. Nam prave trenutno talase, znači evo i sad ću da probam da nam napravi talas, da malo bude turbulencija. Canzona Italiana! Malo ide severinica, ljudi, kako se preskače na druge brode? Ovako. Opa, okej. Ma Bog mi dovoljno! Bolesno, brate. Ne, ja reci kak će Bakaćum Fest, pa naručujem avion za Srbiju, brate. Posle ovog neće. Posle ovog neće, kad vidim šta ljudi rade, bro. Nadam se da uživ... Šta čekaš ti, peči? Čekaj, brate, da li si nešto da mi se svidi na ovaj klip, brate, da mi iznenadi nešto. Hoće kraj, brate. Na seri, peči, kao nije te iznenadila ova... odbojka 19 na 19 za soma dinara. Aha! Pa brate, znaš kako da je ovaj Bremandić odigrao jedno možda bi. Jano, potrudio sam se. Bez njega nije to to. Znači, u pitanju, ajde vidimo šta se to radi na drugom rodu i kako on izgleda. Evo, pusti glas i glas na zapjeva. Ok, nemoj da pauziraš. Da vam pušu neka voz. Što isi ko najbolji deo? Oj, kao da ima heroinu, majke. Ma zajeba, on bi voleo da ima heroin, bate. Fortnite test bi bio. Heroin neka kaže, ali pop. Heroin loš nikakav. Aaaa, heroj loš nikakav. Voda skupa, preskupa, heroj loš nikakav. Igra, igra, lako. Odakle mu lopta, brate, moguće. A malo je mokra. Dopinguju ga za kontest. Gliser je izgleda pokupio, brate. Pošto je Stevan ovo vreme da zablista, da vidimo koliko daleko može da ispuca loptu, tako da. Moj brat je futbaler, ponosan sam na njega. Neće ljudi da snima za YouTube, ima kanal, ali ne snima futbalere, da vidimo šta. A, jel futbaler nisam skapirao? Brate, pokušavam da provalim, brate, a da li futbaler, ljudi, jeste vi razumeli možda? Nemoj da nas ne zočne... A? Ja nisam.
Njegove beleške su kao Mr. Viscontent, ovo je krška lopta, 1000 dinara, dve daske, 10 frižidera i bos. Dobar, vrate, dobar, dobar, može. Gledajte 40 ljudi, pa niko ne može. Može ste ovdje, 3, 4, sad! Ok. Bez komentara. Tera, pa di, dalje bi šutnuo, bre, Mihajlo Madić, bre, vrat. Pa jevo ti, da. Pero, za malo probaš i vodu, ja. Ajmo jedan aplauz, ljudi, aplauz. Moram još jednom te, bro, vrat. Pa jevo ti, i onda kažu kao neće biti še jedan Messi, baš. Nemoj da nas razočara. Važi, neće biti še jedan Messi. Gledajte 40 ljudi, pa niko ne. A gledaj ko Petrova Radina, šta se dešava, vrat. Ovo je špici mogu. Brate, ja bi bolje šutno, majke mi, ja sam levo onog, ono. Ajmo jedan aplauz, ljudi, aplauz, bravo. Bravo, ovdje, ovdje. Bravo, to je to. Mare, koliko TikTokova si snimio? 12, 12. Repar. 12, 12, 12. Bravo, to je to. Mare, koliko TikTokova si snimio? 12, 12 TikTokova. Ko pokvara me igretka. Mare, mare. Bini. Rekao sam mu 40 TikTokova za jedan rođena za 10 sati, bro. Svaki 15 minuta TikTok u proseku. To je to, bravo. To je to, idem. Bravo. Došlo je vreme, ljudi, skupio sam mu da idemo. Kako ti ime je narođeno, no iskreno, recimo? Uf, Debra, kakav transfer blam me prošao kroz... Znaš ono jeza kad ti prođe kroz telo. Brate, lik je pozvao kao će da je ono muva jeba. Nisam ovo očekivala od tebe. Stvarno? Mislim se da će biti lošije? Da. Ne, ne, mislim sam da će da bude normalno. Nisam očekivao da ćete svi biti bolesni. Nisam sam da sam. Znači, ne mislim sam dobro. Hvala ti. Jo, Bože me, sačuje, poj, čovjek, bre, komunikacija sa, brate, pa on je jedino riba s kojom priča, brate, ono na pijaci s velikim očima, brate. Majko, promotanke. Brate, au, koja neprijatelj. Majke, baš mi ono, nije kao sad da ja, majke me, ljudi kune vam se, nije mi kao namera da prozijam i ovo, ali ovi ljudi to traže, bukvalno kao da govore vređaj me, vređaj me, vređaj me. Bože, sad ću... Znam što najgore živa istina. Debra, molim te, samo slušaj, vidi komunikaciju između dvoje, između muškarca i momka i devojke, da kažeš. Ti dobro? Top, nisam ovo očekivala od tebe. Stvarno, mislim se da će biti lošije. A ovo ima fazu koliko, 12 godina, nešto tako. Da. Da, nisam sam. Znači, ne mislim sam dovoljno. Hvala ti. Ne, šalim, stvarno sve to. Odlično, isplanirano. Mija, reci mi, kad ćeš da se presudiš više u Ilok? U Ilok? Blizu Novog Sada, da možemo češće se vidjeti. FBI open up. Znaš što mene zanima, samo iskreno, samo moje mišljenje. Da li se on zajebava da, ili stvarno lik ovakav, brat? Mislim, ja njega ne poznam pa ne mogu osudim. Ja mislim da je on ovakav. Jer to je taj njihov humor, brate. U tom njihovom društvu ovo je kao normalno i kao prihvatljivo. Dobro, to je jezivo onda, brat, iskreno. Da. Ne znam, majke mi, sad ne znam. Ja mislim da je to, brate. Ja sam njega upoznao i on je uvijek bio, on je bio ranije klinac. I bio klinac, onako, okej, slada klinac, znači, pedofil progovorio, šajze. A ne, a bio kao ono, normalan klinac, ono, snima za YouTube, fin, povučen, vamo, tamo, ništa, sad o Burazeru. Kad ga je pukao gas, da je on neko i nešto, jer ima sad tu, kao, naš, on je bitan YouTuber, ovo ono, kad ga je pukao gas, razvalio ga pubertet, i pregledi na YouTube-u i tu krenuo da zrađuje neku ono lovicu sitnu, poludeo, brate. Znaš ti koliko je ovaj dečko poludeo? Bio kao klinac, normalan ono, normalan klinac. Znaš, ali skrenuo skroz, brate, ubilo ga, brate, ovo, jebi ga. Proguta, da kažeš, slava ljude, brate, znaš, baš, vidite na meni. Ma ne ume, nije da ume sa devojkama, nego, brate, čovjek jednostavno, Burazer, ono, baš je neprijatan, brate. Ne znam.
Gde ste vi bili sa 20 godina? Brate, sve to super. Ne možeš da porediš to kao gde ste vi bili sa 20 godina. Nismo bili ovako neprijatni, nismo bili ovako, kako se zove, ono... Pa da je to neprijatno, ne znam šta drugo da kao. Ma brate, društveno nerazvijeni. Da bre, da, čovječ, ovaj tečko je kao da je operisan od bilo kakvog društva, da je nikad imao prijatelje ili bilo kakvu komunikaciju, jebote, znaš, baš je ono... Ja bih to voleo. Uskoro. Samo toliko da bih. Kakva je srednja škola? Kakva srednja škola? Već je daleko, 1000... Gledaj šta priča bre, brate. Ja bih to voleo. Uskoro. Samo toliko da bih. Kakva je srednja škola? Kakva srednja škola? Već je daleko, 1000 km. Ja sam tužan čovjek. Što te ne vidim često. Bože, zašto na kameri? A te bra, ali pogledajte koliko to javno, samo što ti to je. Znači, on muva ribu, znači nema muda da je muva van kamere, nego kao, muva je i priča ono što misli, ali pod pokrićem sprdnje na kameri. Da ona ne može da kaže kao onaj beži da ga oduva, zato što je na kameri, zato što bi bilo neprijatno da ga oduva. I onda ovdje kao ima bukvalno no risk prilaz devojci kao našo zajeba se, a ne zajeba se, brate. Buraz. Baš onako neprijatno, ono, lik će da drka do svoje 34. godine, ono, dok ne nađe neku koja isto tako kao on, našo ono šlogirano i to je to. Priči jako od mene u Beči. Brate, svi mi smo, brate, ono, muvali devojke van kamere, van svega, buraz, i došli smo tu gde smo. Al, brate, ovo da radiš na kameri i kao, znaš, ha, ha, hi, hi, buraz, au. Stvarno? Da. Znači, mogu da živim kod tebe? Da, stvarno kontent. Okej, okay. Nije loše, nije loše, sve za kontent. Može, putujemo zajedno, kao... Sve za kontent, a ljubav ništa. Bože, ma, brate... Kako se rekao? Sve za kontent, a ništa ljubav, kao. A ljubav ništa. Da, ljubav ništa, brate. Kao spreda se, da. Može. Sve za kontent. Može. Putujemo zajedno, kao... Sve za kontent, a ljubav ništa. Tuga ljudi, ovo je strašno, brate. Šalim dobio sam ispod. Ja, možda ljudi budem plakao na svom vođenu ruskom. Au, te bra, ali što najveće, ja sam ovako nešto radio van kamere, ne, ovog isto, tipa. Isto. Ovo je fazor, kao, znaš, ono kao riba ti nešto i dija, kao ja, ovo, ono, znaš. I onda jebi ga, odbijete riba. On to, brate, ne smije da radi, nego to radi na kameri, buraz, da mu je sigurica, brate. Da ne može da ispane kao jadan, nego ovo kao radi za kontent za jebancija, brate. A u, buraz, a svi su bili nekad oduvani od strane ribe, realno. Svi smo nekad muvali ribu, brate, i bili ono u fazonu, ja, kao bleja ništa, kao, znaš, ono, kao, sve super, a kao, ništa ti ja sami. Svi smo, brate, ono, popušili nekad kurac, ali ovo da radiš te, bra, baš je neprijatno. Šalim se, naravno, šalim se. Nemoj tako, nemoj tako. Kako tebi narođeno? Meni je super, sve sam, mislim da je sve normalno, mislim da je sve. Sve je to prošlo. Da. S tebi si izvrano, nije jasno. A ima li neko da si rekao nešto pozitivno za njega u životu nekad? Pa brate, imam koliko hoćeš stvari koje sam rekao pozitivno, ali ne mogu kažem pozitivno za nešto za nekoga ko nema šta da se kaže pozitivno za njega. Znači, on je došao u svojim godinama, ja sam njega podržavao kad je bio klinac, sve super, i kad je ono, bio i stariji, podržavao se, sve super, a poludao, brate, nemoš ti da budeš toliko bezobrazan, brate, toliko se gasiš. Da ja pokažem, brate, kakve o mene poruke šalje, ono, istripovan, brate, do koske, ali... Jebi ga, brate, to ti je ono... Upravo ide Goldenito bez najjača pesma, ljudi, sada će da obaraju tiktokeri Marko Filipović i youtuber Simi ruke da vidimo ko je jači. Pišite u komentarima šta vi mislite. Da vidimo ko je jači. Šta mislite? Ko je jači? Lagana pobeđa. Lagana pobeđa, kažem. Prošle godine sam ja i Mare obaraju ruku, ja sam izgubio, ali sad sam u treningu, tako da. Okej, pokažem. Pobeđem ja kao i prošle godine! Ajmo! Au, brat. Mare! Petrić, sad! Okej! Okej! Ajmo! Mare! Simi! Ajmo, Simi! Globovi, odu! Ne daj pre, Mare! Ko je jači? Mare, ranije je radio kao... Aoo, izgubio Simi, šta kao ti za podređene lakta, buret? Šta je ovo, tebra? A šta neće, koliko ove ima ručerdu, jebote, glej. Baš je onako ono, lik kao jeti, brate. Kao da jesi išao s planine, znaš? E pa drva, bato. Da. Obezbeđenje! Vidio vi šta? Gujedim ruku to za dva puta. Au te, bra, ovo je baš poražavajuće!
Da, Mare je build different, Burez. Ljapno sam Marko Filipović, pokvalno te, bra. Bravo! Pokinaj! Bravo, bre! Jedan je, ljudi. Vi napišite u komentarima ko je jači. Gasi muziku! Moram da osvetim Simija. Ne možemo ovako, vidimo šta će se desiti. YouTube protiv TikToka, brat. Ali ovo je buk... Koji YouTube? Vidi! To je to za večeras, majke mi, ne mogu više idem da spavam, tebra idem da gledam anime neki i da spavam, ovo je majke mi tortura, ovo je baš ono, nastavit ćemo sutra u 9. Hvala što ste gledali, Vavada kod baka, 100 frispinova, 100 kuće u gulju, klasična priča, sve znate. A mi se idem sutra u 9, ja vas volim, laku noć, umorilo me, znači nemam snage više ovo da gledam. Tako da... Evo sad moram sam da odem da gledam. Ne, sutra ćemo u 9, sutra ćemo u 9 da gledam. Kako je spavati posle ovoga? Pa kao. Dobro, ovo tortura. Tako da, vidimo se sutra.